Da, evo danas smo u Kraljevu. Kakvi su ti utisci? Jesi prvi put ovdje ili? Jesam. Moram reći da je ovo prvi moj dolazak uopšte u Kraljevo grad. Još nisam neke određene utiske stekla, sem ovih ovdje u ovom restoranu. Lijepo smo ručali, zabavljali se, ali jedva čekam da odem tamo u tu dvoranu i da pjevam pred kraljevskom publikom. Da. Reci mi, često si na putevima, Beč, Beograd, koliko ti ima u Srbiji i koliko u Srbiji u stvari znaju za tebe? Znam da si veoma popularna ovde, dobre pesme si izbacila, dobre spotove, saradnje s Damirom Handanovićem, sa City Recordsom, znači jedna ozbiljna priča, Maja, jedna ozbiljna priča. Pa jeste, ja mislim da u zadnjih evo godinu dana, doduše pola godine od kad sam izdala album, toliko mi je star album, mislim da nema sada nekoga ko nije čuo za mene u Srbiji. Ja sam se negdje bila, da kažem, malo više prebazirala na Bosnu, odakle inače i potičem, i na dijasporu, ali evo, sada je, ja mislim, idealna prilika da to učinim i u Srbiji, tako da, eto, mogu reći da je album zaista onako nadmašio sva moja očekivanja i evo, vidjet ćemo i večeras na ovom koncertu kako će publika da reaguje. Da, ono što je interesantno za tebe, zašto baš Ipsilon? Bilo je više Maja na estradi ili ko je to dao to Ipsilon? Pa moram da ti kažem, jedan umjetnik naš poznati, Aleksandar Milić Mili, on je radio moj prvi album i njegova želja je bila da se zovem Maja sa Ipsilon. Tako da, ali evo, sad smo ubacili i Berović, čisto da ne dođe do neke zabune. Ja se sjećam kad pominješ Bosnu, ti neki prvi susreti sa tobom su bili na drugim nekim televizijama, tako BN televizija te je nekako dosta pratila. Dosta me podržavala, jeste. Tako da si onda nekako pomalo stidljivo, ali sigurnim korakom došla i na ove terene. Pa znaš kako, da ti kažem, ja inače nigdje u životu ne žurim, ja sam inače rak u horoskopu, možda to nešto govori o tome, tako da vrijedno radim zaista, mnogo se trudim, ulažem, usavršavam se i volim da idem stepenicu po stepenicu, jer smatram da takav uspjeh onako koji dođe polako, onako bude slađi. Tako je, mi kao dva raka razumemo o čemu pričamo, ne znam da li nas vi razumete, jel spavaš noću, malo? Pa kad je pun mjesec nikako, gotovo nikako, noćas nisam spavala. Imamo velikih problema zato što mnogo radimo, je li tako? Jeste, zato što imamo mnogo energije, da. To je to, znači potpuno se razumemo. Dragi rakovi, znate o čemu pričamo. Hvala ti puno Majo i nadam se da ćemo se ponovo uskoro vidjeti na HD Music televiziji. Ja se nadam, pozdravim sve vaše gledalce. Ljubim ih i vidimo se ponovo. Hvala.